ili će se ova stvar rešavati tamo gde mu je mesto, a to je ova skupština, ili će se rešavati na ulici, to zavisi od palačinkara kome mogu da poručim da prestane da preti, da prestane da vređa profesore o najveću srpsku pamet čitave slojeve društva, od akademika do profesora, naučnih radnika, targetira kao izdajnike ovog naroda. Ako voliš svoju zemlju, Aleksandre Vučić, ako ti je zaista stalo do čistog vazduha i zdravlja stanovnika, onda svoje lekare angažuj da leče 15.000 ljudi koji godišnje umru od zagađenja vazduha kojim tvoje strane kompanije i domaće firme truju ovaj narod. Dakle, ovo neće stati, Srbija se neće umiriti, rudnika nikad neće biti. Ja pozivam sve ljude da budu spremni da ponovo izlazimo na ulicu. Mi ćemo se boriti u ovoj skupštini, to je naš posao, ali bit ćemo i na ulici, mi smo došli s ulice.